već godinama na dugim distancama vrlo uspešna i sve zapaženija. Šta možete možda ovde u ovoj trci očekivati? U 9. su stazi. Pa ja mogu samo da kažem da su devojke zaista spremne maksimalno, s tim što imali smo juče jednu trku kvalifikacija koja praktično nije bila na njihovom nivou i jednu trku polufinala koja je bila da kažem na nivou koji se može od njih očekivati. U kvalifikacijama su bile 6. a u polufinalu 3. Tako je, izbacili su Portugalke koje su recimo neka posada koja je praktično zrela za medalje ovde. Takođe, dosta, kod svih žena tu je dosta, ajde da kažem, nestabilna situacija. Kod svih posada ovih koje možemo da vidimo u finalu, dosta zavisi od samog pokretanja čamca i od samog kretanja u trku. Naše devojke, ukoliko budu odveslale ono što mogu i za šta su sposobne, maksimalno mi možemo očekivati dobar plasman i nadam se da će tako biti. U Segedinu pre nekoliko nedelja su bile 8. Dakle, ušle su A finale, ponovile su... Takođe, posle odlične kvalifikacione trke gde su pobedile i bile prve i direktno ušle u finale, finalna trka nije bila na nivou na kom bi trebalo da bude. Mi smo malo pomerili trening u odnosu na to i očekujemo sada da finalne trke budu bolje nego u Segedinu. A spominjali smo Strahinju Stefanovića i Biljanu Relić, za njih su praktično ove sezone prva seniorska takmičenja. Osvajali su medalje u mlađim kategorijama, ali evo ih još uvek pripadaju toj mladoj talentovanoj grupi takmičara, ali